Rinkovićeva je napala bivšeg MMA borca, da je od njega napravila nekog i da je ušao u reality samo jer ga je devojka ostavila. Krofak je opako uzvratio i ostavio je pred početak emisije. Maja Marinković i Stanislav Krofak ušli su u žestok sukob. Ona mu je odbrusila da je jedino bitna što je sa njom, dok je on poručio da je slobodan muškarac i da više nisu u vezi. Takeva ćerka je ostala zatečena kada je to čula. Sve u početku što se sve umešao Uroš Stanić, ti si bitan, ja sam te napravila bitnim. Ovaj mali kakav god da je, 100 puta je bitniji od tebe i elokventniji. Ne bi ušao ovde da te devojka nije prevarila, rekla je Maja. Nije ona mene prevarila i ja to nisam rekao. Ona je bila moja Miona, nije više, rekao je Stanislav. Znači ona je tvoja Miona, ja nisam. Kriviš što si ti to rekao. Gde bežiš? Suoči se s njim. Kako te nije prevarila, rekao je Uroš. Sva sreća, pa vas je nikad ne pitaju za mišljenja, rekao je Stanislav. Ja sad mogu da pomislim da ste se Miona i ti dogovorili da nas sve ovde lažete, rekla je Sneža. Ovo naše je bila dečija veza. Nije to ništa ozbiljno, rekla je Maja. Ja sam rekao da sa mnom niko ne može ovako da se ponaša. Boli me za sve što vas, rekao je Stanislav. Maja je počela da se zaljubljuje, a ti praviš budalom, rekla je Sneža. Više neću, ja sa njom nisam u vezi, slobodan sam muškarac, rekao je Stanislav. Ja neću da budem sa nekim ko menja mišljenje kako duvan vetar, rekao je Stanislav. Treba da mi se izviniš što si rekao, moja Miona, ti za sve bivše govoriš da su tvoje, rekla je Maja. Ja ne mogu reći izvini kad mislim da nisam ništa pogrešio. Te veštačke prke što praviš meni ne trebaju, rekao je Stanislav. Problem je što se tako ponašaš prema meni, jako si samoživ, rekla je Maja.